dobri ljudi, gde ste, šta radite, kako ste, da li ste dobro? Kad vas neko pita da li ste dobro, recite da jeste, zašto će to biti malo bolje. Nemojte da dozvolite sebi da kažete kako mora, ili eto znam i za bolje. U suštini sve je to normalna pojava, da nekad budeš bolje, nekad lošije, ali moja preporuka, pričaj da je dobro, pričaj da je super i kad nije, i bit će još bolje. Navukao sam se u zadnje vreme na ovaj doručak, dakle daje mi sve što mi treba iz čistih izvora, proteini, masti, ugljeni hidrati, dobra porcija zelenog povrća. Videli ste da je bebi spanać, nekad stavim i kelj, nije loša opcija, ali treba malo više obraditi. I onako mogu reći da sam se ponosno navukao na ovo i da planiram da ostanem zavistan još neko vreme. U dobrom smislu sve ovo. A i retko kad te uopšte neko pita da li si dobro i stvarno to misli, nego to je više ona ljubaznost, how do you do, ovo ono, osim u slučajevima kad ti stvarno nešto nije bilo dobro, pa ima razloga da se to pita. Baba, ti si njuško, ti si njuško. Glavna obaveza za danas, skriveni vodokotlić što ide u zid. Da bi čovjek mogao da mi napravi zid, tako da jedna od prvih stvari je to. Ali pre toga stigao nam je novi Noko ukus, dakle Noko limon. To je svjetski bestseller i već duže vreme krijemo poluuspešno od vas koji je to ukus. Ali evo sad se zna, dakle limon, letnji ukus i najverovatnije ćemo početkom maja da pravimo lansiranje tog ukusa, da napravimo žurku, tako da sve ćete to lepo vidjeti. A sad, s obzirom da kad stigne novi ukus, meni uvijek stignu neke lepe stvari, neki detalji, idemo do prvog tima da vidimo šta je to stiglo u takozvanom goodie bagu. Tu radi, volim si poklone i volim iznenađenja, pogotovo prijatna iznenađenja. O, šorcijaner, o, kratak šorcijaner. Uvijek mi je problem bio što su ovi Noko šorcevi dugački, poneki je bio kratak, imam jedan sivi kratak, ovo je taman, hoće da bude iznad kolena, bit će dobro. Ah, furazerice, ovo će da se kura, najjače. Do. Limon. Kako Noko pravi kvalitetne stvari za ambasadore, ono, njima je fazno da to bude toliko prestižno, da svi žele da kupe te stvari, da su dobro dizajnirane, kvalitetne, ali da niko ne može sem ambasadora da ih ima. Privesci za ključeve, Ricky Martine, za ovaj savršeni kadar snimanja, za sada si dobio jedno za ključeve. Ovo me malo brine. Ti je borat kupak, brat. Izgleda kao, da, ne, ovo je realno za tebe, dobro. Sa dekolteom. Sa dekolteom. Naći će se svoju vlasnicu. Opa, men, tenisica, brate. Opa, bočica, Barbels. Lepa stvar, lep znak pažnje, iako nije prilika. Barbels također, po nešto. Jo, brate, ko će da čeka sljedeću zimu sada? Izgubio sam sivu Noko kapu koju sam donio iz Štokloma i to me dosta iznerviralo i onda sam stavio na wish listu ovu kapu. Šalim se, nisam baš ovu kapu stavio, ali... Ne došli. Oh, man. Nadamo se da je ovo za usta. Lipstick. Opa, evo ga, brate, evo ga. To je taj. Ovo ide od sad na ključe. Ovo će da obeleži lepo. I... Da, tražio sam trešan, još jedan ovaj sivi trešan sam tražio, obična siva trenerka Noko, zato što ovlašćeno lice ponekad mora biti brendirano. I šta, Noko, hvala ti mnogo što sam deo ove priče, hvala ti što sam mnogo naučio o brendovima, što sam mnogo naučio o mnogim drugim stvarima, hvala na razno razni pokloni za ovlašćeno lice i za ostale živaće. Znate ovog mladog gospodina, a? Šta kažeš, mladiću? Ne znam, odmah nisam vidio mlađe i lepše.
Zovem sad ovu firmu za ugradni vodokotlić i kao ja, znaš kako ga lepo upakujem, dobar dan, poštovanje na vašem sam sajtu, bla bla bla, ugradni vodokotlić, taj, taj. A, nemam ti ja to, Miki, zovi tu i tu firmu. Ja rekao, gospodine, voleo bih, ako nije problem, samo da proverite, pošto imam dojavu da imate to na lageru, ako nije problem, samo da proverite, došao bih po to sigurno. Proverava, on proverava, kaže, imam na lageru, ima to sve. Ja se mislim u sebi, za koga radiš, zašto te boli ovo, kaka si ti debil? Ali ne kažem mu to, brate, nego mu kažem, super, gospodine, jako ste ljubazni, dobro je da smo proverili, inače bi svi ostali bez onoga što želimo, vi bez pazara, a ja bez vodokotlića i to je baš bez veze. Šta znaš, brate, čovek, ono, možda mu nije dan, možda, u svakom slučaju treba razumeti ljude, jer to je neka moja teorija. Bio sam upravo za zaposlenog ovamo, sasvim fini čovek, prijatan, sve okej, samo mu je bio loš trenutak, još mi je dao neke dobre savete za neke druge stvari, a vodokotlić je tu, tako da sve okej. Naše mesto. Nastaje, nastaje, we got it. Konačno je završen radni deo dana i vidite gde ja volim da uhvatim ovo sunce. Pogotovo prolećno i jesenje sunce, zato što je ono zubato, zašto ti je lepo da se zagreješ. A i nekako volim da vršim tu fotosintezu. Tako da ovde ispred prvog tima nije neka sreća baš od okoline, zašto još nije sređena ova pruga, ali ja sam time zadovoljan. Iako sam se ja trudio da se predstavim kao onaj ortak, veruj u proces, ti si skup svojih navika, polako, konstantnost je vrlina, ne može ništa. Ništa instant, nećemo ekstremne nikakve priče i tako dalje. Meni je ovih dana stiglo brdo pitanja u vezi kako da napravim trbušnjake do leta, kako sada brzo da spržim mast, kako sada izgradim mišiće, kako da izgledam što bolje do leta. I suprotno onome što od ovakve priče očekujete, ja mislim da možete baš dobre rezultate da postignete do leta. I to 2022. Dakle, godinu dana, vrate, i bit će sve dobro. Šalim se, naravno. S obzirom da je do leta ostalo 2 meseca, mislim da je sada dobar trenutak da se napravi, ukoliko to do sada nije urađeno, da se napravi promjena. I mislim da sada ovih 2 meseca ili čak više za nekog leto kreće i u avgustu, može da se dosta toga osjeti, dosta toga da se primi, da se udari temelje za kasnije, a naravno i da se dobije neka ona najbolja verzija sebe, barem u nekom skorijem periodu. Pa da ja ne bi sad više smarao ovom teorijskom pričom, sad ćemo da pređemo na konkretne stvari. Prvo i pre svega, mislim da ljudi treba da sada izbacite što više tog procesiranog iz vaše ishrane, pogotovo neke one svoje redovne izbore. Dakle, izbacite sada hleb, izbacite razno razne pohovane gluposti, gazirane sokove, čokolade i sve ostalo u velikoj meri zato što je sada na pijaci sve šareno, svih boja, mnogo ukusno i sada dolaze sve te lepe stvari, tako da prosto možete da kupite dosta voća, dosta povrća i da gledate da ishranu bazirate na tome. To znači verovatno da ako se najedete nekog lepog povrća i pojedete na primjer 2 kivija i 5 jagoda posle obroka, neće vam se tražiti toliko to slatko i onda jednostavno neko može samo da redukuje, neko može da se odrekne toga i da recimo trenira svoj karakter sljedeća 2 meseca i da kaže, eto, jeo sam voće, jeo sam povrće, jeo sam meso i tako sam živeo 2 meseca, napravio sam ove rezultate. Ja sam, ako ste pratili prethodne videe, krenuo sam pre mjesec i 10-15 dana da jedem skroz čisto i uskoro očekujte moj klip 2 meseca totalno čiste hrane, kako se osjećam i kakva mi je bila logistika. I to je i savjet za vas. Dakle, što čistija hrana, izbacite sve gluposti, pogotovo ono što vam je navika i što unosite svaki dan. Dakle, nemoj leba za doručak, jedi neke ovsene, jedi neki pirenač, to je dobra zamena. Nemoj da piješ Coca-Colu, popi ceđeni sok ili još bolje pi vodu koja nema šećera. To su neki dobri izbori i u isto vrijeme jedite što više povrća i voća kako ne bi ostalo toliko mesta za ove druge loše stvari. To je prvi i najvažniji savjet. Drugi savjet, odmah poslije
njega vrlo važan, budite aktivni. Dakle, ne mislim ja ovdje na 3 ili 4 treninga nedeljno, ja ovdje mislim na 2-3 bloka aktivnosti u toku celog dana. Imate one moje lepe videe koji se odnose na jutarnje aktivnosti, prokrvljenje tela, warm up, flow i tako dalje. Bacite pogled da to možete da uradite ujutro to, ili možete na primjer svakog drugog dana da uradite neki trening 5 do 10 krugova, 5 sklekova, 10 trbušnjaka, 15 čučnjeva ili slično, i da na taj način budete aktivni, ili jednostavno da imate dugačku šetnju, trčanjac, neko plivanje, biciklu, rolere ili bilo šta. Da li je to ujutro, da li je to popodne ili kako je već, to je na vama. U svakom slučaju, ako vi u toku dana imate recimo jedno prokrvljenje, jedan trening i jedan recimo neki movement flow ili tako nešto, vi ste onda aktivan čovjek. Tako da kad vam ne prođe 5-6 sati u toku dana da niste aktivni, to ja mislim da je savršena stvar i da će u mnogome i da vas troši i da pokrene vaše hormone i sve ostalo. Još jedan jako dobar savjet je fasting, dnevni fasting, intermittent fasting, tako se zove moderan izraz, ali ono što ja vezujem za to pre svega, osim tog modernog, jeste nemogućnost da uneseš toliku količinu kalorija koliko inače unosiš, zato što ako se jednostavno umeriš da se hraniš tokom 8 ili 10 sati u toku dana, na primjer doručkuješ u 8 i večeraš u 6 popodne, prvo što nemaš te večernje sate kada se ono binđuje Netflix i jede se, drugo što jednostavno moraš da planiraš hranu i moraš svojim svesnim izborima da napuniš svoj stomak, a ostaje samim tim manje vremena za improvizaciju, manje vremena da zezneš nekim Coca-Colama, slatkišima, hlebovima i svim ostalim. Dobra fora, s tim što naravno ne treba pretjerati. I posljednji savjet koji mogu da dam onima koji su recimo na srednjem nivou kada su u pitanju te zdrave navike i ishrana, to je keto. Dakle, da naučimo svoje telo, potrebno je da bi se ušlo u ketozu 2-3 nedelje, verovatno, sve zavisi opet na kom ste nivou, ali da naučimo naše telo da radi na masti, a ne na šećere iz krvi, i u svakom slučaju to kreće da daje rezultata veoma brzo. Treba naravno biti pažljiv, dešava se da to ne prija, pogotovo ženama, ali i muškarcima, i naravno, ukoliko ne jedete redovno, ne jedete ništa zdravo, ne radite ništa dobro za sebe, nemojte da uzimate keto ishranu, već samo malo promijenite i nekim od ovih prvih savjeta, uzmite nešto dobro za sebe, uzmite neko dobro povrće, uzmite neku dobru naviku i krenite da imate benefite od tih najjednostavnijih koraka prema onim složenijim. Hvala vam ljudi što ste bili u ovom danu uz mene, nadam se da vam ovi savjeti koriste, puno vas pozdravljam i naravno pregledajte malo kanal, kliknite tu i tamo, vidimo se u nekom od sljedećih videa, vidite da je to vrlo često. Aj, čao!